I dobro jutro narode, počinjemo novi vlog. Treba da ide još jedan pre ovog, ali nije mnogo ni zanimljiv i bolje možda da ga nisam stavila. Jednostavno, iz kola uglavnom sam snimala, ništa nisam stizala ovako da vam snimam, zato što mi je bila frka, mnogo je bilo posla, puna kuća, svega. Evo sad se malo rasteretila, strpala sam sve u kola, čekam Branku, sad će ona taksijem da dođe. I krećemo put Crne Gore. Ja sam juče bila i kod zubara, skidala kamenac, znači svašta sam juče postigla, ambalažu, ne znam, valjda je sve tu, znači kući mislim da nije ostalo ništa. Ništa, mi polako krećemo, neki plan nam je da krenemo nazad u ponedeljak ujutru. U nedelju nam je plan da idemo do mora malo. E sad vidjet ćemo. Gledam da nije taksi, nije. Vidjet ćemo. Kažem, ja nju čekam sad, pa ćemo da polako krećemo. Vodim vas sa sobom, snimat ću vam. Kažem, ništa mi se posebno nije dešavalo ovih dana, osim što sam jurcala s kolima po gradu, nabavljala, završavala robu. Evo, zove me Branka. E, evo nas u restoranu Raj u Kolašinu, kod Kolašina zapravo. Prošli smo granicu, evo je reka Tara, pogledajte kako je čista, sad ćemo snimiti bolje. Čekam Branku da izađe iz toaleta, da nađemo neki lep sto, da doručkujemo. Vidite kako je lepo čisto. E, mogli bi ovdje baš na ovu terasicu mi da sednemo. Što sam ja ovdje krenula da se slušati? Nemam pojma. Hajde vidjet ćemo da. Ko koza idem ovim putevima, lepo ima stepenište tamo. Vidjet ćemo Branka valjda. Je slobodan taj sto? E, super, mogla bi tu ja i drugarica da sednem. Da, slobodno i. Ja, što lepo. Samo piće ili ćete i da... Jest ćemo. Sad će ona da dođe pa ćemo da vidimo, da. Pogledajte kako je čisto. I evo nas na Tari. Hotel sam, tako kažem, Raj. Nije hotel, nego restoran Raj. Evo je moja Branka. Upazite moju Branku. I stigla nam je cicvara, baš je velika porcija. Pa, pa šta je ovo pliva, to ma znači? To je od kajmaka. Od kajmaka i od sira. Jao što cvrči lepo, no. Evo i kiselo mlekce. Baš je ovaj sad ćemo dio. Da jedemo. Sad ćemo podelimo ovu cicvaru. Zinule mi oči na poparu, ja sam volala poparu, da ja moja sve pa, kao bivša kada je pravila, lepa je bila, ja sam volala. Ne vjerujem sad da prave na onaj starinski način, baš sa starim hlebom, možda zemički. To je kao modernije. A, ono što ostane od gostiju, pa ćemo da iskoristimo, ništa se ne baca. Da. Što su lepe ove drvene. Mm. Ja, vidi ovo što se tegli, nisam znao da ovo tako dobro. Nećemo pa. Malo su do duše prekrali, ja mislim, sa ovim uljem, ali ajde, odnosno... Pa to je od kajmaka možda. Pa da, ali ne bude baš toliko masno, sad nešto mi se čini da ga baš su ga umastili.
Ili svež kajmak. Ja, nije donela kupusa, ne znam, ona... Kako se ovo jede? Ja ovo nisam nikad jela, ljudi moji. Sramota. Ovo je lepše od popare. Jel što je lepo? Ja kad si mi ovo otkrili, znači svaki put... Jel ovo moje? Jeste, jes nisam jel zelo. Ovo kiso mleko može piješ. Da. Odlično. Idemo da navolimo da jedemo. I evo malo da stijem morače. Vidite. Kako je lepa. Nas tri ženske smo krenule u pohode. Krenule smo u šetnju. Idemo sad. Šta idemo tu? Spomeni kralja Nikola da vidimo. Spomeni kralja Nikola. Nego dvorac kralja. Dvorac kralja Nikola, pardon. Ću da vidiš bistru kraljica Jelene Sarovićke. A čekaj, nisam znala da se autoput zove princeza Ksenija. Jeste, mlađa ćerka kralja Nikole, koja je bila jako nadarena, koja je bila vrsni fotograf, koja je vozila auto, koja je onako dala se u dobrotvorni rad, da, nikad da, se nije udavala, bila je savršena ćerka. Ja kralja Nikola kao kralja Nikola ne volim nešto specijalno, zato što mislim da je bio tuđa metla u zapato. Ali u principu lijepo je znati. Da. Storiju, što i kako. Nisam znala se tako zove, jer su mu skoro dali naziv, ja nisam videla. Od starta se on zove? Od starta, ja sam mislila se zove baš na M, to, Mateševo. Ne. Da se zove to tako, jel? Ne, princeza Ksenija se zove. Ljudi, ima 30 stepeni. Tačno se osjeća da smo blizu mora, jako. Sutra imamo neki plan, ja pre podne idem da smine moje. Do 12 da se vratim, pošto u 12 Branka ima online neki sastanak, do 2. 12 do 2. I onda da Marijana ne bude sama, da budem ja u tom vremenu s njom. I tako. To nam je neki plan. U nedelju Marijana ide u Albaniju na planinarenje. Ima već dogovorenu turu. A vraća se uveče. A Branka i ja ćemo skočiti do Tivta preko Cetinja. Pa ću vam sve snimati. Eto, kad se jako nam lepo uživamo, vreme je prelepo i malo da vam snimim, eto, mesta koje ćemo sad obići. Vidimo se kako kasnije. Bista kraljice Jelene Savojske. Princeza Crne Gore i kraljica Italije. Sad ulazimo u Kraljev park, kod dvorca kralja Nikole. To mu je bila rezidencija od Đurđa Podgorice. Tu je muzej savremene umjetnosti. Da. I što se osjeti svežina čim se uđe ovde. Ođe kad uđeš u ovoj baj. Vidi palme. Inače, ođe isto dio kliničkog koji nije u ogradi. Ođe ti zarazno, infektivno, ludi i tako to. Ja. Ali mislim da su... Ova šupa ovde, pa tu je srušeno. Ima naprijed ima ovaj, koje se još koriste. Ali većina se raspada ovaj. Što je lepo. Znači kako je polupucnini, kako ti je procvjetalo gore? Da, kesten. Čuj ptičicu. Koliki kesten, čovječe, vidi ovaj koliki je. Ovo je divlji kesten. Jeste? Nema, ti nije, ovdje slabo ti to mogla bogu. Pa nema ni kod nas. Na tamo od ostro se ono. Smart bench. Rekao, da ide stari putem prema baru, oni imaju. Oni imaju. Kako ovdje mir. Lepo. Vidiš skulpturu kako je sad interesantno. Da. Ođe je neka cvetica ovdje. Evo, počinje onda ovdje. Prije je bilo... Aha, natpise neke. Broj stabala. Aha, drva koja ima posle čempres.
maksimalno 18 metara, minimalno 10 metara, vidiš? Sve ti piše. A vidiš i šta su darovali iz Angole? Jeste. Zimbabve. Ulje na platnu Zimbabve. Zimbabve, ovdje bio smo uli majke i dijete. Vidiš, sve ti piše. Da. Zanimljivo. Gvineja. Afganistan. Sirija. Kako miriše bagrem? Iz ova, da. Sve nam je procvjetalo, sve je baš poravno. Ovo kao neki amfiteatar mali. Jesi, to je kao ljetnja pozorna. Ovo je dvorac kralja Nikole. Koji je sad muzej savremene umetnosti, da. Nedavno ovaj. Ja ne znam, rekli su mi da je neko izlaže i to neki baš onako interesantan ovaj umjetnik. Ne znam čiji je, ali s Šareno. Ja volim Šareno. Da. Šareno. Da, kao neka abstrakcija. Ali zanimljivo mi je. Ovaj, zato što je šarok. Da, to je otvoreno ili? Ja, nemam pojma. Pa viš da nema ulaznica. Ćao. Se mogu kupiti karte? Mogu li se kupiti karte? Ili se može pogledati? A ne kupuju se čim je otvoreno. To. Mi da vidimo ovaj, kako se zove, privukla nas je ova Šarenilo. Serija o Picasso Matisu. Ovo su kao nekakvi poster. Pa vidi ovo za neki restoran što bi bilo dobro foto, ova slika. Da, pogledajte koliko tu detalja ima. Ali pogledajte ove sitne detalje, ovo skroz. Da, da. Vidiš? Predivno. Bože. Ali, to je kolaž? Da. Piše pejzaž hrane, nije bre kolaž. Ne, fotografija, čekaj, šta piše ovdje? Piše pejzaž. A, digitalna štampa na platno. Pejzaž hrane 1964. Ali vidi ti ove natpise, ovo sve. Ovo je fotografija ovdje. Ovo je u Japanu. Ovo baš nije za vlog snimanje, ali dobro, ajde. Seksi u pitanju. Seksi u pitanju. Ovo su kao neki strip. Jesi kao stripli. Serija Fatalne žene, vidiš? Svi to štampa na platnu. Ova mi je najpečatljivija. Ova mi je najpečatljivija, da. Male suze za dvoje. Ti vidjela ovo serija o Picasso Matisu? Da, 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 ima to. Da, ima svude godine, iz koje godine. E? Naviš, ovdje je bila... Nekad je bila, vidiš? Misija Američkog crvenog krsta u Crnoj Gori. Zato su oni tu hteli, vidiš, ambasadu. Vidiš? Čekaj, to je dvorac taj.
Da, ali ona je, vidiš, prva koja je strana organizacija koja je došla u Crnu Goru da pomogne ratom izmučenom narodu. Znači, oni su 19. došli u dvorac. Da. Pa zato su ih hteli tu da se nasade pored. Nasadili se. Vidi kako je pre izgledalo. Vrlo slično. Evo, ovo je na Cetinje. Mm, što je lepo. Jeste. Plavi dvor. Da, da. Plavi dvor, a on beo sa... Nije, jeste on je plavi, viš da ovdje imaš. Aha. Ima, nije, ali... Pa, nije baš plavo, plavo, ali... Da. Tu živi predsjednik? Sada ne živi, nego je moja rezidencija tu. A, pa da isti si joj. Podgorica bolnica. Ovo je srušeno u Drugom svjetskom ratu, ja mislim, kad su nas bombardovali, da, evo, to je sad u cenu. I evo ga Josip Broz Tito spomeni. E sad je prelepo, nije ono jako sunce. Baš je lepo. E pa i mi smo u centru. Tude smo mi šetali onda kad sam... Pa smo išli tamo pravo. Pa da. Sada ćemo vidjeti u centru, imaju dvije, tri prodavnice dječije. Po kotiraču ima mali, mala. Pa je projektantski žužen. Tako žužen. Jes testa. Moć blaže je ono. Ovo je projektovo i onaj u Novom Sadu most, Žeželjev most. On je novi, je jako lep meni. Baš je lep. Grada i pomeri čovjek u Novi Sad, ti imaš malo da šetaš, da nije ono... On je Branko, ja Novi Sad... Milion onih stvari. Ja Novi Sad volim zato što ima puno biciklističkih staza. Ti svugde možeš u Novom Sadu biciklu. U Beogradu nemaš. Evo, ovo su čuveni sastavci. Ja mi je ovo što lep. Ovaj... Ovo su sastavci. Prelepo je. Ne, mene je Podgorica oduševila koliko je čist, čist grad, bar ja što vidim. A koliko mi da me rade ovi posla što treba da rade. Vidi kako se deca igraju tamo pored na obali. Sastavke ti pecaju i dovodeći više gde je prelijepo je. Tu je i kad je ljeto... Kako je brza. Jeste. I čista. A jeste sad. Da ispušta je kakva je govna i otpadna voda. Da. Evo i spomenik kralja Nikola. Boga mi se ovaj lepo naživeo. 1841. do 1921. Pa to je... Bog te... 80 i nešto godina, fino, mislim, za ono doba. Za ono doba. A što mu je falio? Pa ništa. Slao druge da ginu, a on pa da raznosio po cetići. Ovo je papić. Branko, mislim, ja ovako stalno psujem, da znaš, da znaš, da sprecaš. Ja sam navikla. To je sve u redu. Ja to tako. Pešačko? Da, ovo. Da, od pet, da, da. Ali znaš, ako će se potrebiti neki manijak koji će da prođe, evo. Da. Evo, kao da primjer ovaj gospodin sad što će sada skrene, evo, vamo. Znači, živjet se od automobila. Da, mi smo ovdje išli na centar, na trg. Ja kad bi našla kožne mokasine ravne, normalno, ne? To volim. Ja ti to ništa bi nosim. Meni trebaju nove baletanke, pa gledam da li ima nešto. Pa uđi, pa već ću razgledati. Ajde! Šeriti smo. Ajde, pa tam.
I evo nas na ovom trgu. Ovde se sećate da smo bili na ovom koncertu Zimus 25. decembra. A sad idemo da latujemo neke radnice ovde. Evo malo da vam se javim, snimam. Verzer pub. Što dobro izgleda. Ogromno. I ćao, evo da vam se javim. Nisam puno sinoć snimala, zato što smo baš uživale. Išli smo peške skroz. Sinoć smo ubile oko 10 km. Išli peške do centra. Pa onda išli na večeru u jednu Kalabriju pizzeriju, predobra je pizza. Ja sam pojela celo Djavolo 32, znači ne znam kako sam uspjela to. U stvari sve smo pojele po celu 32, valjda smo bile gladne. Ovi njihovi ležeći neprimetni, uvijek sjebim se. Sad je negde oko 9, ne oko 9 ujutru. U 8 smo ustale, doručkovale, popile kafu. Ja sam prva izašla iz stana, idem kod moje Jasmine da se vidimo. Biću kod nje sigurno do 12. I onda se vraćam, onda ćemo vidjeti šta ćemo. Hoću da idem u neku prodavnicu, možda neki kupac i da uzem. Sutra idemo na more. Idemo na more, pa najavili su boga mi 30-31 stepen. Možda se malo i brčnemo, jeste hladna voda, sve znam, ali kad izađete je predivno. Mislim da se, moja Marijana kupala i u februaru, dobro, ona je ekstremista, kod nje sve može. Nisam pola cigare, nisam kupila uopšte u Srbiji moje cigare i sad pušim neke Sobranje, crni, nemam pojma. Ali dobro. Probala sam neki Laki, crveno. Uzela sam prvo Laki, međutim, nisam odavno pušila, ja sam Laki pušila ranije, meko pakovanje, ali sad mi ovaj nešto ne odgovara. Vidjet ću da se meni sviđa, pa da ostavim njoj ovu kutiju. A ja ću uzeti ove. Tako da, lep je dan, evo već je 23 stepena, dobro još je jutro. Jako smo se lepo proveli, malo sam vam snimala. Čini mi se ono zadnje američku ambasadu sam vam snimila, ona odmah pored dvora kralja Nikole. Prvo je onda prišao jedan policajac, rekao da ne sam tu da snimam. Mada ja nisam snimala ambasadu, nego one slike pre i posle Podgorice, vidjeli ste sigurno. I naravno da nisam obrisala snimak, baš me briga. On je rekao da obrisam. Ja sam rekao okej, ali nisam ga obrisala, stavila sam vam. Tako da... Posle 200 metara, skrenite desno. Okej, izvinjam se zbog navigacije, morala sam da ukucam. Jer ne znam iz kog kraja idem sad, možda ću i zapamtiti u stvari. I nego ja snimam i onda se i ne trudim da zapamtim. Skrenite desno. Skrenut ću, gospođu. Ne sekiraj se. Što mi sunce ide u oči, a gde su mi naočale? Posle 300 metara, na kružnom toku idite na treći izlaz. Hvala, gospođo. Da. Idemo na treći izlaz. Jako je lepo vreme, baš mi se sviđa. Za šetnju ubilo sam. Danas ćemo malo da šopingujemo. Idemo malo po tim. Im ovdje nemaju DM, ali imaju neki Cosmetics, tako se zove radnja. Slično ono, kao DM, čak ima i deo sa hranom, onom bio neke te forice. E, a za doručak smo jele, kupila Marijana, ima neki restoran zdrave i veganske hrane, ali mnogo ukusno, verujte mi. Puding od prosa i gore višnje, onako... Izađite iz kružnog toka. Izašla, gospođo. Ja se ispričam s ovom ženom. Šta da vam kažem. Ništa, ajde da ne bi tu ona puno pričala, manje mene da slušate. Idem pa se vidimo kasnije kroz vlog. Da vam se javim.
Ja sam bila kod Jasmine, sad je već negdje 1 sat, vratila sam se malo pre. Marijana nam sprema ručak, vidim da vamo da je povadila neko povrće, neke losese, neke ribe, nemam pojma šta pravi ribu čorbu, vidjet ćemo i neku ribu, lignje, šta je tamo izvadila, neke morske plodove, nemam pojma. Branka je još kod drugarice, a ima i online sastanak, mislim. Tako da, ja sam se zaputila do bazara, odnosno pijace u Podgorici. I naravno da ćemo malo da vam snimimo. Kažu ljudi, nisu za džabe rekli, ako hoćeš da upoznaš neki narod, neku kulturu, idi na pijacu. Tako ja volim na pijacu, više nego u tržne centre. Naravno, ići ćemo vratno popodne i malo, jer sutra, nedeljom ovdje ništa ne radi. Tako da ćemo sutra, danas vjerojatno obići i neke shopping centre i nešto. Mislim, ne verujem puno, ali meni je pijaca bitna. Zato što hoću da kupim kolašinski sir, onaj kao listati. Toliko je dobar, ljudi. Mi smo ga jeli tamo na Tari, doručkuli smo cicvaru. Ja sam oduševljena, oduvala mi cicvara. Ja to moram da naučim da pravim. Sa mladim kajmakom, sa tim sirom. Tako da, Branku nisam htjela da zovem da prekidam, jer vjerojatno sad imam online sastanak. Pa ću ja kupiti njoj. Vjerovatno, pa ako ne bude htjela, Bože moj, možete uzamrzivač da se stavi, uzet ću sve sebi. Mada znam da je rekla da hoće. Ne, rekla je pršut da hoće. Vidjet ćemo. Uglavnom, idem pa, eto, snimat ću vam. Rekla mi Marijana da tražim kod Čava, je najbolji kolašinski taj sir. Pa ćemo da vidimo da ga nađemo. Ne znam da ću moći sve da snimim, ali trudit ću se da vam snimim pijacu. Evo sad da vidite malo. Nije daleko, 2,5 km je od Marijane, tako da snaći ću se. Baš je lep, lep grad, prelep. Vreme je 31 stepen. Znači, moram naći neke kupaće da uzem. Možda sutra se brčnem negde. Ne negde, nego na moru. Samo da vidim. Aha, idemo ovamo. Neću da vam ubacujem nikakvu muziku. Hoću ovako sve sirovo da bude. Da vidite i čujete mene i da vidite grad. Mislim da smo jako blizu. Evo gdje je sad crveno. Nećemo da žurimo. Hoću da nađem i tamo parking. Bolje da ja platim parking nego da razmišljam ovdje da mi neko ne odnese auto. Ali dobro, mnogo je lepo vrijeme. Ja tako se radujem, sutra će isto biti 37 stepen, možda 32, vidjet ćemo. Ići ćemo starim putem za Kotor, preko Cetinja. Hoćemo da stanemo i u Cetinji, u Cetinski manastir i gradsku kafanu Cetinje. Čuli smo da je jako lepo. Lepo Cetinje i mir i tišina i hoćemo malo da uživamo, popijemo tamo kafu, pojedemo neki kolač i onda ćemo ići preko Lovćena i spuštit ćemo se do mora. Jesu malo strmine i uzak je taj stari put, ali pažljivo ću voziti. Malo je nezgodacije kada vam dođe autobus u susret, ali dobro, znaći ćemo se. Lepa je panorama i taj panoramski pogled je neverovatan. Pa ću i to da vam snimam. Evo sad će zeleno. 4, 3, 2, 1. Polećemo. Tu bi negdje trebalo da je ta pijaca, odnosno bazar. Samo da vidim, možda ovdje levo da skrenem. Dođem na pijacu i ne vidim tačno koja je tu ulica, pa da mislim da je ovdje levo. Evo za Kolašinje desno. Nisam uključila navigaciju, ali sam pogledala na mapi otprilike gdje je, pa sam zapamtila. Nemam internet sad. Me.
stala sam na parking. Samo da zaključeno, dobro. Ja sam tu zamišljala kao otvorenu neku pijacu, u stvari ovo je zgrada zatvorena. I valjda nisam promašila nešto. E, neću nikog ništa da pitam. Sad ćemo da uđemo unutra. Ćemo da vidimo. Evo sad mi rekao čovjek mogu ovdje da prođem. Ovo je kao neki tržni centar. I ovdje se prolazi do pijace. E, evo, tržnice i pijace. To je to. E, da nađemo šava. To bi trebalo ovdje da je. €12 je kilogram, to bi trebao da je ovaj sir. Čavo mi treba. Vi ste Čavo. Pa dobar dan, iz Beograda. Ja sam dobila preporuku da dođem ovdje da kupim kolašinski sir. Pa ne znam, dajte mi... Ne znam da će ova drugarica sigurno hoće, nego je sad na sastanku. 2 kile. A ako može posebno, kilogram, kilogram. E, super. Evo kako izgleda. To je taj divni. Kolašinski. Da. Gde se on sve koristi? Ja sam jela cicvaru u kolašinu. Možeš cicvaru, možeš kačamak, možeš šta god. Šta god. Šta god. Za YouTube, za vlog. Ovaj, a recite mi, on može da se zamrzne ako sve ne? Može. Može, bolje kad zamrznete, bolje mi stoji. Ovako ne može puno da... Evo. Tu ima kilogram, je li tako? Jeste. Odlično. I ovdje kilo, evo. I tu kila. Evo, dobro, kako ste? Kako? Odlično. Jel to može i na picu da se stavi? Može, a? Što god hoće, slobodno. Ajde, meni onda 2 kile, izvinite. Ja ću 2 pa ću da zamrznem. E, tako može sve od po kilogram, pa... A koliko dana može da stoji ovako bez... Znam da može, ali da znam koliko da ostanem sve, ostavim svežeg u frižideru. Ja sam cicvaru jela u kolašinu, uduševila sam se. Da. Ovo ti je sve po kilu. Može, proda to. Viš da ja dođem tu, odmah kupci se stvore. Odlično. Kupili smo 3 kile. Sad sam ušla na ovaj deo gde je povrće. Pa ovde su po mesta tog, mislim da nešto i nema. Ali ćemo da vidimo, tamo ima voli. Možemo i tamo da se prošetamo, ovdje je piletina. Tražimo goveđu pršutu. Hvala. Da, ovdje je sve povrće, čini mi se. Ništa, naćemo Francu usput. Ja, svežo igne. Koja je cena? 13,5 eura kilogram. Je li to očišćena ili treba se čistiti? Da, da. Da. Ali imate očišćene? Da. A koliko košta očišćena? Ne očišćena 13,5, pa onda je čista. A vi je čistite? Da, mislim kad imamo vremena, evo sad nema više gužve. Aha, pošto ja ne znam da čistim. Pa. Koliko vama treba? Pa dajte mi kilogram. Može. To je sveže baš. 100%. Ne, ne, ja iz Beograda, pa tamo mi kupujemo smrznuto po 400 grama, pa nikako se najedem lignje. I kod nas isto za jedno. E, sad ćeš da vidiš šta je lignje. 15-70, to ću litra. Molim? 100 grama više. Ne, sve to ništa, i ovu jednu možete staviti, što mi ispala. Sve će to da se pojede.
Nego ja ne znam da čistim, nisam nikad prosto dolazila u dodir s tim, pa hvala vam puno. Ništa, samo izvuče se. Ovu, što boj makneš, evo, ona je potpuno očišćena, samo je dobro ispereš. Ma milina. Znači, bilo šta... Kolike oči ima, bog te, nisam ni znala da ima tolike oči. A postane ova, ova, kako je zovu, plastika. Ja je... Da. Plastika. Plastična. Da. Ništa, niti se može da istopi, ne ništa. Ona sama da. Izviri. Da, da, da. Odlično. Kozice, svašta našta. A koliko su vam kozice? Škampi. Gdje Maro? Nema cijena. Šta još ovdje ima? Liker od Drenjine. Orahovača, liker višnja. Nana, čajevi. Svašta nešto ima ovdje. Trava iva od mrtva pravi živa. Ne znam jeste čuli. Za taj čaj kažu da je odličan. Ja sam ga probala, ali mi je jako gorak. A šta je ovo? Ovo je neki med sa nečim. Što ovo zanimljivo izgleda? Ovo je nešto sa bademom, pistaći, neka semenke za imunitet. Milina, koliko su jaja kod njih? 20 centi. Pa kao kod nas, velika cena. Je li ima ovdje negdje suhomesnato da se kupuje deo? Ima? Aha, izađemo odavde? A pravoj se ide, e, dobro. Ajde vi završite ako ćete, pa onda dozgali. E, pa može, ajde platim. Ovo sam lignje, 16 eura, ovdje ima neke lepe slanine. 16 eura kilu sam platila, to je negdje isplativo, ljudi moji, nego onoliko. Da, vjerojatno je to namislilo na ovo. Sirevi. Dobar dan, pa gledam šta imate nešto, da probamo novo, što nema u Beogradu. Pršuta goveđa imate? Aha, ovako vakumirana već. A ovo drugu imate i da se seče, da. Kobasica, od čega je? Ovo svinska. Svinska, dobro. A šta je ovo? To su srela punjena kukuružnim brašnom, zvana brašnjara kobasica. To je specijalitet, to obožavaju sa raštanom, kuvaju. Stvarno? Nisam to nikad vidjela. Da, mene bez uzem. Nisam ni probala, mislim. Da. Da nam doznalo kugo ovo proba, ili nismo znali, pa nas sve raspalo, nam ispalo, ko da je samo više brašnog zapišku stavljeno. A u to brašno se vratno dodaju neki začin i nešto? Ne, se ne treba da pušti da se raspalo. E, može se proba ili... Ne može, ne, to je se kuva. To se, a to se kuva? Sede, to je samo nadimljena malo. A, i šta, kako se to sprema uopšte? Srijevo, kuva se u sraštenom većinom. Aha, aha. Eto, neće toliko egzibicionizma. A šta je ovo u ovim teglama? Sir, kravlji suvi iz ulja. Iz? Iz u maslina ulja. A, to je isto lepo. Koliko je ta tegla? 16 eura. To je isto lepo. A ovaj sir kakav je? To je isti taj sir. Isti, samo je suvi, da. Da, da. 15 eura kilogram. A ovo je 6 eura kilogram. To je isti taj sir, samo na komad je 6 da. Eura. Aha, na komad. Ima i ovaj sa tartufima, kružić 10 eura. Da. Dimljeni 17. A svinjsku ovu pršutu imate da sečete, da, da, ne sečemo, nego da... Aha, sve ovako, da, da. Koliko ima tu? To je šol, ono srce pršte najbolji dio, da. Ona je 22, ova duga feta. To je po kilogramu ili po pakovanju? Kilogram. Da, da. 22 eura je kilogram. Da, da. Aha, izmerite ovo pa znate onda. Da. Ajde ova, onda. Ova mi je duga feta 20, ova kapica pršta kratka 17. Aha. A koja je razlika, kažete? To ne prvi list dugački. Aha, ma ne znam, ja si, meni se bitno da je ukus isti. Isti, isti, što da. Se tiče toga samo... A ovo je kao za pitu možda? Da, on je vidao mleka i... Pa da. Čak se ponekad tjeste nađe, ne može i ovako za kućnu varijantu da se... Pa za kuću, da. Evo, ajde, ovo je već ove... tamo za stidne goste. Da, da, da. Što bi rekli kod nas, za stidne goste. Ajde, uzet ću te dve. Uvijek. I ovu goveđu. I dve ove, evo.
Ja sam mislila u komadu da ima onako, pa da uzem komad. Goleđe nema. Da. Ovo ima nešto. Da. Ne kao ajde sad ovako kad je već. Eto, uzeli smo što. I evo nas. Ručala sam najbolju riblju čorbu od lososa. Ne možete verujete kako je moja Marijana to spremila. A ovo su tagliatelle i sos od... Čega je sos? Gambori, zukini, tikvica i cherry paradise. Vino, bijelino. Milina. Čekamo Branku. U stvari ne čekamo, mi smo spojali čorbu. Branku ne čekamo. Ona koliko je gladna nije došla. Ja sam bila, kao što ste videli na pijaci, uzela sam 3 kg kolašinskog sira, koji je, ne mogu da vam opišem kako dobar. Ja da čekam kući da ga spremam, da probam cicu tu da napravim. Sutra ćemo vjerojatno opet ići do pijace, da kupim i Branka šta želi i uzela sam pančetu. To ću pokazati kad dođem kući, sad smo sve poređali u frižider. Lignje sam uzela, videli ste, to smo stavili u zamrzivač. I danas popodne kuliranje, malo posle ručka, pa ćemo onda da vidimo šta ćemo. Ajde pa se vidimo. I dobar dan, evo nas popodne. Došli smo u jedan tržni centar. Šetamo, idemo da vidimo šta ima zanimljivo u ovome garažu. Došli smo pešaka, nije daleko, možda neki. Koliko ima, 2 km? Koliko mislim da nije mnogo. Je li to ovo? Ne, slično, ali... Ali je slično, ali je vrlo sličan list, da. Da. Vidim da je žbun pozadno. Big Fashion se zove tržni centar, kao i kod nas. Ne znamo da li ima muzike, da će vam se snimati. Ja ne bi iskreno, jer te radnje ima i kod nas uglavnom sve, ali ima onaj Cosmetics koji je kao naš Lily Dam. To nema jedino, a ovo drugo pretpostavljam da ima sve. Evo nastigli smo iz šopinga i evo ulov. Kako je? Divno je. Šta imamo ovdje? A to je njeno. Evo ti New Yorker, evo ti... E, ajde da vam pokažem šta sam kupila. Pre nego što mi Ruža odnese sve u veš mašinu. Ovo je Terra Nova. Jedna lepa je šarpa onako... Ove tirkiz boje. I kupila sam aljinu jednu, aljinu koju ćete vidjeti sutra na meni, slikaću se pa ćete vidjeti na Instagramu, baš je lepa. Koju sam uzela? Evo, veličina je haljina, a ovdje imam, e ovo je iz njihove radnje Cosmetics, uzela sam ovaj Nestije Dante Gold
sapun. Taj je vrhunski. Vrhunski, 23 karatno zlato. Ovaj sam čula da je predivan, a i kod njih je 3,90 eura, 3,90, a kod nas je oko 1000 dinara. Tako da je to baš isplativo. Uzela sam jednu pastu, ovo još nisam probala. Zato što od ove ružine mi se skupaju usta, ne znam čega je. I uzela sam dve gumice za kosu. I da, šta je ovo? Aligner u... A gdje kao... su ti cipele? Minje? E, da, imam i cipele, čekaj. Ovo je Catrice kao aligner u flomasteru. Ludača, ludača, samo ti mene psuj. Čekaj, gdje su? Evo ti ih tu, minja, vidi. E, evo ih. Ovo su mi pokloni od Jasmine, ali to vam neću pokazivati. I ovo sam uzela, neka prodavnica. Brate, mili. Evo ga. Za vožnju, ja nemam jedne za letu sad ovako, ovog tipa da se izvadim. Pogledajte kako su medene. Crne su, udobne, preudobne, znači probala sam ih. Ekstra su. Ovo su sve tegli. Super išta. I njih ću sutra da obujem, bogam. Idemo sutra u avanturu. Kao i ja. Idemo starim putem za Kotor, je li tako? Yes. Idemo da se švrćkamo po primorju. I eto, pokazala se, jedino vam nisam pokazala pršute i šta smo još kupili. A to ću u kući. Da, ne, slaninu. To ću u kući kad dođem. Eto, gac. Stigli, koliko ima sati? Ima... Ja mislim da je 46 sat na skupi u trgovini. Terale su me bukvalo iz radnje. Znači, išle su za mnom bičem i terale me. Eto. Ja mislim da... Čekaj, imam ovde nešto. Šta su sve ovo? A pa imam ja još. Da, iz New Yorkera. Ove čarapice sam uzela. I, jao, da, kupaći sam uzela, to nisam pokazala. Bože. Crni, znači, ovo je gornji deo, sa zlatnim ovim detaljima. I donji. I donji isto sa ovim, sa strane. Predobar je. Sutra kupanjac. Evo, skidam etikete i peri. Skidam. Au, vidi večerica, što će. Šta je ovo? Ko je ovo? To su proteinske pločice. E, može, možemo. Hljeba. Ovo je rukola, ovo je pršuta, ovo je naša, ova što smo sad. Da, ovo je čuretina na pikova, lijepa dimljena. Ovo ti je ovaj dimljeni sir što sam ti rekla. Je to tvoja? Jeste, jeste. Ovo ti je onaj dimljeni sir što sam ti rekla. Aha. Ovaj... Ovo je ovaj kolašinski što smo kupili. E, tamo da vam pokažem kako je dobar. Evo ga, pravi kolašinski, lisnati. 3 kile sam uzela, ljudi moji. Da se rasturim od sira. Ajde da jedemo. Dobro jutro, da vam se javimo. Mi smo se spremile, sada negdje oko 7:30. Idemo Branka i ja do pijace da ona uzme onaj sir. I ću da izađem na svetlo da me vidite. Da uzme i ona onaj sir i ako bude htjela još neke pršute i tako to. Ja sam kupila novu haljinu. Kupila sam je juče, jako je lepa i ove sandalice, evo da vidim. To je, baš su medene. Jako je lepo jutro, obećava topao dan. Ja sam s terase, ali dobro, ovdje je malo, ovo je novo naselje i stvarno se puno gradi. Tako da, ništa, eto. Idem, čekam i onda se malo, pa idemo do pijace da kupimo to, da se vratimo, da stavimo u frižiter i onda krećemo do Tifta. Idemo polako. Nisam pila kafu, popit ćemo na Cetinju i nisam doručkovala, tamo ćemo i da doručkujemo priganice. Priganice. Tako da, eto, baš se radujem. Snimam vam sve, vodim vam sa sobom, pa ćete vidjeti. Ako Bog da, i okupat ćemo se. Eto. Evo da vam se javim. Bili smo na pijaci, kupile smo novine da čitamo, u Cetinju u gradskoj kafani i da rešavamo ukrštene reči. Spakovali smo peški. Kako neće? Probaj ponovo. Malo jače.
Nazovi Marijanu. Pa pitaj. Pa rano je ujutru. Ona ima ključe i ima šifru od zgrade. Podelila si. Mislim, tako je ispalo da, pošto nosila nam je ključ od stana, ona je otišla u Albaniju na to planinarenje. Zakazano što je imala još pre par nedelja. A mi, pošto ćemo provesti dan na moru, sad vratili smo samo da stavimo sir u frižider. I to što, je kup, što smo kupile. Ja sam uzela još pljevaljski sir i kajmak pola kile. Hoću da probam da napravim cicor u kući kad dođem. Prelepo mi je. I sad kaže, neće trojka da ubodi. Uglavnom, mi smo krenule, spakovali smo se i krećemo. Ajde, vodimo sa sobom. What you do? Evo nas, stigli smo, parkirali smo se ovde u Cetinju. Idemo sad da nađemo gradsku kavanu. Da popijemo tu dugo očekivanu kafu. Da. Nisam jutros popila kafu. I da pojedemo prigodnice. Da. Prigodnice. Ajde. Ajde. Ti znaš da je gradska kafana? Da, ovde je pešačka zona, ovako. Pećina. Baš smo pravi turisti. Snimamo. Ja nigde nikog nedelja. Ono, tipa, koliko ima sati? 9 ujutru. Tek se otvaraju. U stvari, nedeljom ništa ni ne radi ovde. Kafići, prodavnice ne rade. Ništa ne radi, sem pumpi i šta još? Imaš da točiš gorivo i da jedeš, šta? Točiš gorivo i da jedeš, pa da. A kafići isto ne rade. Nedelje je dan za otvor. Da, a čekaj, kafići isto ne rade. Ne rade, restorani rade. E, pa da. Restorani, trafike i benzinski pumpe. Da. I pekare. I pijace. Pa šta ćeš više? Pa mi smo eto i pijacu obavili jutros. Vredne žene, vredne domaćice. Vredne domaćice, sve obavile, sad idu u provod. Pa da. Da idu da luduju sad. Da. I ovde, kladionica. Ima. Ovo je baš prava varoška, viš kako imaju tu arhitekturu, kao da, staru. Da. Vidio je mali kolon.
samo s jednog strata. Jer baš ima šta, ovo centar se vidi da je, ima istoriju. Evo ti do manastir. Eno ga manastir Cetinski. Tu možemo posla ako nas vodi put tu da svratimo. Vidiš što su ove slatke kućice. Vidiš što je lepo. Casablanca. Baš je meden. Ja nisam ponovo. Ostale mi u autu. Sveti Gora. Šako Petrović Njegoš, to je neki vojvoda. Da, vojvoda, Bogoslov i narodni tribun. Ja tebi vojvoda, ti mani serdara. Udruženja penzionera Cetinje. Šta? Hoću Draganu da slikam, pošto ja njega zovem Kukače, evo band Kukavici. Aha. Studenska žurka. A šta da on voli, taj band ili? Ma ne, ja njega znam da je on Dragan Kukač, ko se stavno kuka. Onda smo napravili prepev. Aha, prepev. Kukam danju, kukam noću, kukam brale, kad to skoću. Zakukaću, čim ustanem. Ja, dobro. Kad smo se mi upoznali, ja vam počeo vam to da se zabavljam. Molite mu kako što više majke, ne to slušam. I kako je se... Da. Ne mogu kaže kako... Si pola politiku. Jesam. Jesi. Ne mogu kaže kako mu sebi. A dobro, rekao, kontroliši se malo. Ja. I ovo što su napravili. Gde je gradska kafana? Ja, ovo je. Desno, kad ćete još. Inače, Branka nam potiče odavde. Da. I na Branki mi preci potiče preci, odavde. Preci. Branka je linija, Cetinje, Budukošta. Da. Preko Ivojice. Da, da, da. Taj rad. To bi mogao mi bude naslov za knjigu. Cetinje, Budukošta, preko Ivojice. Da. Evo kukač. Preposlije. O, Dragane. E, ajde. Pa oni su manje više isti. Evo je gradska kafana. Da. Svih kafića mislimo ovde baš. Evo. Pa gradski nije, baš doručak. Baš je mala neka razlika tamo. Evo prigrenici. Jesu stigli majstori? Ne. Jedan lep pan, drugi lep pan, drugi pan. Ajde sednemo. Ajde. Tu nam znači, je politika da čitamo ajde. I rešavamo sad ajde. Skandinavku. Arak, to dobro. Da. Privržen, odan. A nije, ima pet slova. Veran. Može. Može veran. Rečno ostrvo Ade. Deo noge ptice. Šta je ovo? Deo noge ptice. Batak. Pa jeste, može batak. Pa ne znam da li je batak, ali ajde odekla. Pa je. Walter Scott, čekaj da vidim nešto ovde. Tomislav Pinter, da upisam ovo što je sitno. Da. Da nam pomogne. Naredba psu, to je aport. Aport. Junak Twist Oliver. Evo stigao da. I kafica, pribor. Svetlo toplo. Ajde, super, hvala. Da. One zapele pa dve. Zapele dve pa dve, a vidi kolike porcije. Jao što su vrele. Kuhu, priganice, džem i sir. Skoro kao da smo u Francuskoj. Pa skoro. Kao da smo u Francuskoj. Lepo smo doručkovale. Neko je popio i lozu. Jeli, Branka? Molim, lepo. Mora. Ja nisam. Ja vozim. Ja sam pila kafu i vodu. I idemo sad manastir Cetinski.
prelep je. Toliko ima turista, no tamo vidite, neki su iz Francuske. Čuli smo da pričaju francuski, pa... Ali tolika je tišina ovde, ptičice. Mir i tišina. Da. Da meditiramo i odmaramo. Priganice spakovane, nismo sve pojeli. Da. A šta je ovo ovde? Liči kao baze neki. Tako moćno deluje. Neću da snimam, ono samo vidim. Neka li Turkija? Bili smo u manastiru, baš je bila liturgija, bilo je prelepo. Palila sam sveću za mamu i za nas žive, da budemo živi i zdravi. Nisam mogla da uđem, baš i zabranjeno je slikanje i snimanje, pa nisam tamo unutra snimala. Ali verujte mi da je prelepo. Evo vidite, ima dosta turista. Odjednom se gradska kafana napunila, bukvalno. Idemo sad prema autu, pa krećemo put Kotora i Tivata. Stali smo ovde na jedan vidikovac. Evo, već se vidi more. Samo što smo se popeli iz Cetinja i... Evo, sad ćemo se slikamo. Evo ga more, moreta, vid moreta. Evo, zaliv, kako lepo odavde izgleda. Eno ga teras tamo, vidiš kako se vidi ono strvce ovako između ove dve
goleti gde blica ono malo svetlo. Aha, aha. Eto, to ti je Perst. To je ostrvo. To je ostrvo, Gospod Škrpila. Da, Gospod Škrpila. A ono, ono tamo preko puta je Sveti Marko, ovo je Tivat koji se ne vidi sad da, iz ovog brda, ono je Luštica B, ono što se gradi tamo. Da, da, da. Ekstra. Kako je zamagljen nekako pogled, kao da je... Ali je prelep. Da. Znači, prelepoće. E, mi smo se ovuda šetali po ovom vrhu, viš kako ovaj vrh? Vrh, ovdje? Da, da, da. Tu smo se šetali. Tu je baš dobro, vidiš s ove strane more i s one strane. Tako prelepo. I gore ima neka crkvica, ne znam da li vidiš onako na jednog od onih vidim. Vrhova. E, vidim, vidim. Tu nismo stigli, Dragan rekao, kaže, dosta sam se šetao za danas, ajmo nazad. Ajmo nazad, dok može. Bukvalno. Jel ti kaže bilo dosta, kako je? Osjeti se vazduh, joj, čist. Ajmo, Beograđani, natišite se. Natišite se, Beograđani. Ovdje ću da kupim kuću tako moje. Da, ovo je prava stvar. A gde da kupiš kad nema place? Po noći ću ja. Tu negde. Tu neki golet ću da kupim. Stigli smo u Kotor, ovdje smo ostavili auto na parkingu, jer nema mjesta ovako nigdje da se parkirate. Tu su sad neki busevi, ništa, javim se kad dođemo na neku lepšu destinaciju sad do mora. Ću vam reći da ima dosta turista. Evo, ovdje deo tvrđave. Idemo sad negdje prema centru. Ovdje je baš sad gužva. Sve neki, kao, nisu ni Kinezi, nego kao Malezija nešto. Ne mogu da ih provalim, Koreanci tako faci imaju. Turista ima baš dosta. Inače, ima negdje oko 28-9 stepeni. Toplo je. A, pa meni je ovo za brčkanje, već je ono, osjeća se vlaga, ona, znaš, da bi mogla da se okupam, ali to ćemo u Tivtu. Evo nas. Uđemo u stari grad. Kako? Morska glavna gradska vrata. Marine Gate. Gdje piše? Ljudje, nećemo svoje nedo. Da, drug Tito. To je njegova kao izreka. On smislio.
Da. Jao, što je odmah hladovine. Ali ima turista, bote. Sve neke... Ajde, sve ture i grupe. Uze magnet kotor. Nemam ga. Taj mi fali. Mislim, fali mi dosta, ali... Eto. Ajmo. Ti ko misliš, ja znam gdje treba da si idu. Pa nema veze, idemo. Pa dobro, mnogo je manje nego Budva, stari grad. Pa nije baš. Nije, a? Mislim da nije. Jer su tamo uže uličice, pa mi se čini ide. E, ne, ja baš nisam dugo bila. Mi smo bili pre jedno 2-3 godine. Tako nešto. Što miriše pizza. Oni samo izbacaju. Ne mogu shvatim gdje je taj restorančić što sam išla sa mamom. Baš je bila dobra klopa. Jeli smo morske plodove. Jeli smo morske plodove. Da, u neki restoranče za ovog setim gdje je, tačno. I koji. Znam da u starom gradu sam. Paša, jo, kako se osti hladno od dole. Lepo. Kako lepo ovo izgleda, ovako planina iza. Sad ću da fotkam. El son de Cuba, el son de Cuba traigo yo. Apúrense que el son llegó. El son de Cuba traigo yo. Porque la fiesta ya empezó. La fiesta sigue toda la noche con este ritmo tan especial. La gente baila, la gente goza con esa música original. El son de Cuba traigo yo. Apúrense que el son llegó. El son de Cuba traigo yo, porque la fiesta ya empezó. Ya empezamos a fiestar, mamita, ven, ven y juntos vamos a bailar. La fiesta sigue toda la noche, ven, ven y juntos vamos a gozar. Que yo le traigo mi son-son. Anda, si es la verdad. Que yo le traigo mi son-son. Sabroso. Que yo le traigo mi son-son. Para bailar mi gente.
le traigo mi son. Qué rico suena. Yo le traigo mi son. Eso es. Yo le traigo mi son. Ajá. Yo le traigo mi son. Ahora. Yo le traigo mi son. El son de Cuba. El son de Cuba. I sladoled, pukuglu od pistaća, predivani. Evo, izašli smo na ovaj mostić, vidite kako je lepo. Ovo parkice. Baš je lepo ovdje. Crkva Svetog Nikole. A ova? Sveti Luka. Sveti Luka. Angel čuvar, časni krst, perijans, evo vidio ga. Nema nikog da prodaje ovo. Vidiš, ostaješ novac valjda. Ko tamo u cedinju što smo ostavili za sveće. Ja sam šetila jednom u stolivu gore. Neki suveniri su prodavali isto tako okačeni, ostaviš pare i uđiš. Da. Ovaj baš ima glas, ovo diče, dođe ga ti. Da, najmože ga izgubiš. Dobro. Gde ćemo sad? Kuda? Ajmo ovam. Ovam. Da, zatvorena, vidiš. Rus je radio ovaj sekcij. Left side, the entrance of the walls, and as well, a nice place to take some photos of the cats. Is it okay? Yeah. I hope that you enjoy. Is it enough? Have a nice day. Please, baš je grlat. Što je lepo. Da. Kako su lepi oni lukovi, vidiš. Baš su karakteristični. Uska uličica. A ovdje je lepo. Gehen Sie weiter, bitte. Rechts ist unsere Gruppe. Rechts, gut, ja. Unsere Gruppe ist die nächste rechts. Ja, vidi maca što pozira. Vidi što je slatko. Cicu, použivaš. Evo, sele smo devojke malo da odmorimo. Uzele smo limunadu. Da se malo, boga mi, je toplo. Sele smo ovdje u Stari Grad, u jedan restoran, kafić. To je više restoran. Ženske su stigle u Tivat na plažu. Torba sa peškirima. Sad ćemo da se presučemo. Nismo jedini koji će da se brčnu. Eno i dete se kupa. Kabina.
Ajde. Ja, što je lepo more. More, uf. 14. aprila, da? 14. Milina. Uživanje može da počne. Nismo videli kakva je voda. Ajmo, da vidimo. Jao, kako ću po kamenju, čekaj. Evo je Stanislava. Otvara morsku sezonu ove godine. Puć, puć u Tiftu. A? Vrhunski. Puć, puć u Tiftu. Voda lepa, nije hladna. Taman kako treba. O, super je voda. Pa plivaj, uživaj. E, snimam sa Brankinim telefonom, zato što je moj crko. Eno, tamo smo bile na plaži, okupale se. Da, vidi se, baš lepo. I evo nas. Dovela me da mi pokaže malu crkvicu. Ostaci, sad smo skontali da u stvari ovo bio neki deo nekog starog grada, jer je kapija tamo. I ova je postojala sigurno kuća, pravo. Palata, da. Ne znaš li kako se zove ova crkvica? Ne. Ali možda je Presveta Bogorodica, vidiš? Pa možda. Vidiš da su svugde slike. A, viš kako je meni fenomeno, vidjeti taj natpis, viš kako su ove delove, kao da su rune pisane. Da, da, da. I na latinsku, mislim, nije koje su ove, da su latinska slova. Da. Vidiš, ovo ti je Domini, ovo ti je Gavidum Intra In, Gavidum Domini. Da, ali meni je sve ovo kao da je Presveta Bogorodica, vidiš? A opet grčka slova, ovo je grčka slova. Pa možda je grčka crkvica? Pa ne znam, Fidelis in... Ne znam, Fidelis. Nešto da on u nešto veruje, on što veruje ne znam. Da. Fidelis je veruje. Edge serve... Šti kako je to staro, Bog. Vili et Fidelis... Kako je malo, pa ja ne znam da ovdje ima... Prelepo, a gde ima sa zmijom? Čekaj, imam hiljadil sa zmijom, sad ću da ti pokažem. Tu je metke. Je li sa ribom? Viš ova riba ovdje što jede? Da. To, a ima i zmije. Ona što sama sebi jede rib. Nesto. E sad ćemo da je naći, tu je neće. Ako ne izbledala. Pa ne, prošle godine ne verim. Ajde, znači ti ja kod meni ovu fotkamo, baš ima ono, e, on ide ovdje. E, iza slike. Evo je, vidiš? Da, da, da. Viš i ovaj simbol je... Da, runa kao neka. Kada su rune, baš mi je čudno nekako. Ali jeste, evo zelo katoliče. Zelo katoliče. Moguće. Ali vidite vi ovi čempresi koliki, vidiš kako dva čempresa, zamisli koliko su oni stari, pogledajte koliko su visoki. Wow. Vidiš kako su posađeni baš tu. I oni su sad ušli u sasli su se tom srasli. Da, da, da. Skroz su srasli, vidi se. Ja sam u dvorište vatre, to je jedna ostala zazidana nekako. Kako se grad širi, ona je ostala u tim. Ništa, sad idemo da jedemo. Sad da jedemo. Došli smo u restoran Mala Barka. Sad da ja namestim moju torbu. Evo ovdje luka, mala ova pristanište. I sad ćemo, naručile smo platu za dve osobe. Ima i crni rižoto, i hobotnice, i lignje, i gambor, i sve živo. I naravno belo vino, ili već neko po preporuci će nam doneti. Donao mi je čak i eksternu bateriju jer mi je riknula, tako da se punimo ovde. Malo smo se ukupale, malo mi je kosa ovde još mokra. Nisam je kvasila, ali ovaj donji deo mi se pokosio nekako. Ali baš je lepo, uživamo za sve pare. Snimit ću vam posle i kad stigne klopa da vidite šta to lepo jedemo.
Meni da. Se popočilo se povlači, bila sam ovde prošle godine, da? Cijelu godinu, da vam kažem samo kao preporuku. Evo ja evo već 10 godina ovde, pa nije se povuk. A meni je nasledno, pokojni deda imao, ne znam vama. Meni je tata imao nešto, ali nije, nikad nisu dijagnostikovali, ali moguće da... Meni da, negde, smanjuje se, tipa tu je bio krug na kolenima, sada je to meni. Zatvoreni krug i ta, ali... Meni se isto ne počela sad kako sam bila, vidite kako Podmović poprimilo boje, kako smo na plaži. Još to ovo lepo miriše. Ali ovde se uglavnom ovaj deo se popuni, onda se preko zime kao manji, onda opet... Ali preko zime je ono... Ne vidim da to je vino. Jeste. Je li ovo crnogorski šardone? Kako? Ne, to je tamjanika. Tamjanika, izvinjam se, da. Neće vam se dopati šardone, neće da... Lepo je, ovo mi se dopada. U noćnom klubu diskoteci, ja se... Da, isto, ja imam ovde ovo. E pa ja to imam tu i onda imam sam iskuta neprijatnu situaciju da me cure pitaju, ono, izvini, si tiš nije. Da. Ali onda istakne trepavice to kad je belo. Mi uvijek imamo ovaj conversational starter point. E, ajmo živeli. Sad ima toga, mislim... Jako puno ljudi. Ja sam baš tu jedno dugo, kad sam bila dete od 12. godine. Ja, pet. Pet sam od... Ajmo živeli. Ajde živeli. Živeli. Da pravimo češće ove ženske vikende. Za ženske vikende i za žensku energiju. Mašala. Mm-hmm. Baš je dobro. Dobro tam ja nikad. Anka me naučila malo maslinovog ulja, balzamiku. I preko sirćeta i malo biber. Crni biber. I to se pomeša. I malo umočiš. Umočim. Koje? Pa nije ti luda. Lepo je ovo. Mm-hmm. Ženo, hranu znam. Da. Da, no ako nešto znam, znam hranu. Mm. Ovo nam je predilo, a? Da. Sad ćemo da navalimo. Bukvalno. Prvo da slikamo za Instagram. Da, da baš je dobro. E, lepo smo ručale. I sad smo ostavili auto na parkingu. Idemo, gde idemo? U centar. Idemo u centar Tifta. U centar Tifta. Idemo, prvo idemo na Pine, a posle idemo u Porto Montenegro. Da, u Porto Montenegro. Malo da se luksuziramo. To je za ljudi. Pa naravno. Kako je lepo ovde. Mir, tišina. Milina. Milina. Ali buka. Osjeća se mir iz mora. Toplo je, nakon. Toplo je. Kao da je jul mesec, bukvalno. A već ću... Ti je, znaš? Ne. Šta ti rekao? Zdravstvite. Zdravstvite. Ja isto, zdravstvite. Mislim da si ruski, ne vidi kako si pirgala, plava. Ja viš te lepo. Yeah. To je cvećar u stvari. Ja mislim restoran, pa gledaj stavili cveće. Idemo u centar. Yeah.
Sin tus caderas no puedo cantar. Sin tus caderas no puedo gozar. Sin tus caderas y movimiento mi ritmo y música va a parar. Sin tu cadera mi melodía no vale nada. Sin tus caderas mi ritmo no se llama el son. Sin tus caderas no hay fiesta, no hay ron. Sin tus caderas y movimiento mi ritmo y música va a parar. Sin tu cadera mi melodía no vale nada. Ay, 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 pa' la sierra. Siempre tu calor para nunca de mí desatarlo. Eres el más humilde sentimiento, aquel que me acaricia. Eres mi calma y mi tormenta, por el que mi alma se desliza.
Ako želite da kupite možda neki stan ili apartman ili možda ovako kuću u Rosama, 1.900.000. Ovo nam se učinilo najpovoljnijom, jer ima 10 soba. To je 10 soba za 700, to je 75.000 po sobi. Ja mislim da je to sasvim ono, to je sasvim, apsolutno ima smisla. Da. Pazi, sad ova dva stana što imamo i da dodamo još jedno. A vidi ovo u Ljutoj, je lepo kotor. E, idemo sad s druge strane, pa se vraćamo lagano prema autu. Ovde je sad vladovina. Da. Ovo im je gradski park, koji se jako lepi. Neka, lepo je ovde. Ovo je, da, ovo je jedini deo kao starog grada Tivta. Ovi topovi. Stara palata, da. Galerija. Iz 15. i 16. veka. Pa dobro. Ja vidio da što je lepo. Ne radi. Da, čudim, ali da je niš nedelja, ali ne radi. E, sad ćemo ovamo, pa onda idemo pratimo. Vidi ove ribe. Da. Ovo one gadne. Smokva Bay. To sam mi davalo ponudu da radim. Smokva Bay? Gde se to pravi? To je nešto dole, Svetog Stefana. Aha. To je Svetog Stefana, ali... Ko zna, možda će to da se otvori. Ko zna, evo viš kako će da izgleda. Nikad se nasla, ja sam ponudu dala, oni su rekli da ponuda okej. Oni sad nešto menjaju ugovor. Da. Strpljiva žena, strpljiva spaša. Strpljiva spaša. Hvala Bogu, uvijek će da se gradi nešto zida. Za tebe uvijek posla. Možda ti vratimo projekta, ali mi to se ne osta. Da. Pa
ptičice pevaju. Da, ovo je isto ovaj parkić. Da. Ima puno zelenila, to mi se baš sviđa. Baš puno. Dobro jutro, danas je ponedeljak. Evo nas, krećemo, sinoć jer ništa više nisam snimala. Em je bio crko telefon. Em smo se toliko umorili da kad smo došli u stan, em smo pre 10 zaspali. Brat mi pisao oko 10 i 12, kao jesi tu? Ma kako, nisam ja bila tu. Ja sam bila u carstvu snova. A, krećemo za Beograd. Još vam se javim kad stignem od kuće. Tako da, eto, divno smo se provele, bilo nam je lepo. Preljepo. Preljepo nam je bilo. I ovo ćemo sigurno ponoviti, ovo žensko druženje. Ova ženska energija nam je toliko prijala svima. I Marijani, i Branki, i meni. To možda izdrži moje muškarce sad u narednom periodu. Da, ne znamo kako ćemo ih izdržati, ali moramo. E, ovo je isto džungle. Krećemo, što bi se rekli, i polećemo. Polećemo. Još da stanemo do pumpe, da vidim koliko imam gore. Koliko i ne moram. Imamo više od pola, vidjet ćemo. Ajde, vidimo se. Evo nas u restoran Raj, kod Kolašina smo opet stale. Da pružimo noge, mada smo te krenule, ali dobro. Branka da popije kafu. Ja sam popila kući kad smo krenuli, nego smo mislili da pojedemo popor. Hoćeš još nešto iz gepeka? Dobro. Boga mi, vidit ćemo, ali nije mi baš za napolje da sedimo. Unutra ćemo ovog puta. Lepo je, ali je hladno, 9 stepeni. Ko bi rekao, smo se juče kupale u moru, a? Ćao društvo, kao što vidite, evo me, stigla sam kući. Da se oduvam. Ajde na brzinu da vam pokažem šta sam uzela. Pa da sklanim u frižider, čekaj malo da spodignem. Inače, Putinom je super prošao. Evo sad je negde, nema ni 3 sata popodne, mi smo stigli, krenuli smo oko 7:30. Spičila ja to lepo. Pljevaljski sir, ovaj kažu da je najbolji. Ovaj će Nenadu da se svidi, a za moju dušu mladi kajmak. Mislim, to ima i kod nas, ali ajde. Ovo je kilogram lignji, sad neću da ih odpakujem. Idu pravo u zamrzivač jer se još nisu skroz otopile. Ovo sam uzela da probamo. Ju, lutko. Domaće kisjelo mleko. Durmitorsko. Da, ovdje nema više ništa. Goveđa pršuta. Ovo smo uzeli u Ideji, odnosno Franca Ideja je sad jedno isto, uzeli smo Franci brand, tako kažem. E sad, Zvezda, kolašinski sir, ljudi, ja sam se zaljubila ovaj sir. 3 kg sam uzela, da li smo malo vadili i jeli.
To sam pokazala možda u vlogu, ali ovaj sir je za cicu, no za sve živo. Moram sad još jednom da ga probam, opravo sam lupila. Ma, to ga ne da. To je taj lisnati njihov čuveni. Lepi da se jede ovako, u cicvaru, na picu može čak da stavi. Tegli se, znaš kako? Kila 3. Na onoj stavit ću zamrzivač, nešto neću sve da držim u frižideru. I kako bez plodova, ne mora, nego tora. Sad ćeš da se omesvestiš. Kako slaninu sam uzela. Ja mislim da sam svu ovu slaninu platila 20 evra možda. Pogledajte vi ovo. Ovdje ima tabla i po. Domaće slanđe, ali vidite kako je. Nije poenta samo što je slanina, nego što kako je. Skroz mesnata, lepa. Moramo da vidimo kako ćemo da stavimo. Vidite kako je lepa. Prava Adidas. I tako lepo miriše. Ja ne znam na što oni to dime. Vidi kako je lepa. Ćuti, da, evo, pomiriši malo. E, to je što se tiče slanine. Vuk voli ovu pančetu. E, što se tiče pečenice, uzela sam ovako na pijaci njihovu pakovanu. Ovo je, samo vidim koja je koja. Mislim da ovo sve njeguška juneća pršuta. I ovo je njeguška juneća, a ovo je njeguški pršut. Hladno dimljen, šta god to značilo. I imam i ovdje, da, isti taj njeguški, dva, po dva sam uzela. Od ovih pakovanja 204 grama, ova ima 150, mislim ono, to je sečeno, vakumirano 120 i 270. Onako, pakovanjca. I naravno uzela sam njegušku, par njeguških kobasica. Će se jede dobro. Kako miriše, joj. Brilika. Nema. Ajde, prestani. Moram nešto da pročampa, ali dobro. Ništa, evo, pašće nam ovdje sve. Idemo da stavimo u frižider. Ja vas puno ljubim i volim. Nadam se da ste uživali u ovom vlogu. Trudila sam se da vam snimim koliko sam mogla. Evo, tu si ti. Ljubav, sad ćemo mi tek da se ljubimo. Joj, ne može da dočeka, dobro. Ajde. Ljubim vas i vidimo se ubrzo u sljedećem vlogu. Idemo ovo sve da rasklonim.